Ovogodišnje izdanje festivala obećava bogat i raznovrstan program, a tokom tri dana bit će izvedene 23 predstave u okviru takmičarskog programa uz dodatak jedne revijalne koju će izvesti učenici gimnazije na zatvaranju manifestacije. Tradicionalni festival okuplja sve osnovne škole s područja gradske opštine Lazarevac, pružajući priliku mladim talentima da pokažu svoje pozorišno umeće. Dubravka Tomić, vršilac dužnosti direktora Studentskog kulturnog centra iz Beograda, otvorila je ovogodišnji festival i poželela deci da uživaju i pokažu svoje talente. Dodala je da je ovaj festival jedinstven i da iza njega stoje posvećeni nastavnici i pedagozi koji su spremni da deci prenesu svoje znanje i da ih uvedu u svet pozorišta i umetnosti. Pa, Dubravka nije samo član žirija, Dubravka je ovde bila i učesnik takmičarskog dela programa i ponosna sam na tako nešto što sam radila u svojoj karijeri. Za mene je velika čast, ogromno zadovoljstvo da žiriram ovim delom, ovom manifestacijom, prvenstveno zato što su ovde sve moje kolege koje su dugi niz godina i stručno se usavršavali i ovo su poslednji Mohikanci koji rade sa decom. Jako su retke biljke, mislim da je prevelika odgovornost, izuzetna čast ocenjivati i nagrađivati ovakve ljude. Oni se zaista potrude, pored samih nastavnika, pedagoga, svih ljudi koji su uključeni u čitav ovaj proces, ali deca ovo zaista i preozbiljno možda shvate. Jel vam deluje tako? Dobro je to, iskreno rečeno, mogu vam reći iz ličnog iskustva, kada smo krenuli iz Beograda i došli do Lazarevca, uzbuđenje koje su oni osjećali, trema, ali naravno i kada se sve završilo i kada smo dobili tu neku pohvalu ili nagradu i tako dalje, jedna slava, jedno slavlje, jedno veličanstveno osjećaj, to je za decu neprocenjive vrednosti, a znamo i sami u kakvom periodu odrastaju i mislim da ova deca imaju ogromnu sreću što su jednostavno se susreli sa ovim ljudima i što rade ovakve stvari. I šta ćete vi, ono čemu ćete najviše možda pridati pažnje i šta ćete biti najstrožiji kada ocenjivanje u pitanju? Iskreno rečeno, nemam nameru da budem stroga, znam s kim imam posla ovde, ovo su kolege koje su čak imali i obuku koju sam ja držala i znam koliko znaju, tako što se tiče tog rediteljskog postupka bit će mi mnogo teško, iskreno rečeno, ono čemu će se radovati svakom novom glumcu, inače i kao direktor Doma kulture Studentski grad, mislim da mi je zapravo uloga, i mi smo inače pod ministarstvom prosvete, to moram naglasiti, moja uloga i moja obaveza jeste da ako primetimo neko dete, ako, što kažu, registruju naši senzori neku dobru predstavu, da to i dalje promovišemo. Očekuje se da će različiti pristupi, teme i izvođačke veštine učenika pružiti publici uživanje u raznovrsnom pozorišnom iskustvu. Festival ima za cilj da podstiče kreativnost, timski rad i razvoj scenskih veština među mladima, a doprinosi i širenju ljubavi prema umetnosti među školskom populacijom. Darinka Stanović čini deo stručnog žirija i poželela je deci da se pre svega igraju i uživaju danima koji slede. Budući da sam negde od samog početka sa Aleksandrom sarađujem na festivalu, ulogu imam člana žirija. I to je ona jedna malo nezahvalna uloga, zato što pre svega ja mislim da su ovi festivali jako dobri da bi omogućili decu da se igraju i da uživaju u toj igri, da uče malo o glumi, malo da se naviknu na ta javne nastupe, možda budući sutra, možda će to njima negde sutra i koristiti u nekim budućim zanimanjima, ali pre svega želja ovog festivala je da deca uživaju i da se zaista lepo osjećaju na toj sceni da se igraju. Tako da je meni od samog početka bilo jako teško i svim članovima žirija svake godine je teško, zato što teško je oceniti decu kad se igraju, znate, i onda sad vi treba da napravite neke kriterijume otprilike da birate, a sva ta deca se zaista trude i sva ta deca žele da pokažu neki svoj maksimum na ovoj predstavi. Negde naša ideja je da svake godine se ipak najbolje predstave same po sebi izdvoje i to zaista ne bude odluka samo žirija, to mi onda u priči i sa drugim učesnicima na samom festivalu dođemo do zajedničkog nekog imena i neke predstave koje onako prosto odskače, ali generalno ostaje ta emocija, lijepa emocija koja se prožima ovaj festival i to je ono što ovaj festival i krasi. Dakle, on je namenjen deci, učesnici festivala su deca, posmatrači, odnosno gledaoci su deca i na kraju njihova nekakva ocena je i najmerodavnija, a kažem suštine i ono što
bih zaista volela da ovaj festival neguje, evo i sama si pomenula, iz godine u godinu sve je brojniji i sve više učesnika i dobija na nekom i tom kvalitetu, ali i ozbiljnosti. Malo sada već i nastavni kadar počinje da vodi račune i malo više da obraća pažnju i na tekstove koji su primereni i deci, uzrastu dece, vodi se računa i o kostimima, o scenografijama, pa čak i onako nekom tom produkcijskom, da slobodno možemo reći, smislu, je vrlo ozbiljnije su izvođenja predstava i iako to dobije na kvalitetu, zaista bih volela da ovaj festival ostane, da nosi kod dece u stvari emociju lepog, da njima bude prijatno, da to zaista ostane njihov festival, u kakvom god obimu on sutra bio, i moja poruka mališanima na ovom festivalu jeste da uživaju, samo neka se igraju, uopšte taj žiri nije toliko strog i naopak i delujemo možda zastrašujuće, nismo, mi uživamo i u svakoj njihovoj igri, svakom izvođenju, greške koje se dešavaju su toliko simpatične i toliko ne uzimamo uopšte kao neku manu same predstave, bitno je da deca, najveće uživanje, u stvari uvek su te pobedničke predstave, nekako se ispostavilo posle kad smo promišljali o njima, da su bile predstave na kojima su deca uživala. Dakle, draga deco, uživajte, igrajte se, učite i onda će se kvalitet svakako pokazati. Zatvaranje festivala obeležit će revijalna predstava koju će izvesti učenici gimnazije Zamalo Beograd. Školski pozorišni festival predstavlja ne samo prostor za izražavanje umetničkih talenata, već i priliku za stvaranje trajnih prijateljstava i uspostavljanje saradnje među školama, unapređujući tako kulturnu scenu u Lazarevcu i okolini.